I mama ne kaže da ti sad imaš sve, ali ja mislim to razmišljanje, pa ja šta imam sve, imam možda 10 evra više ili tako nešto. Šta imam sve, moj ceo život je sada i socijalno i profesionalno promenjen. Dobro, naravno, mogla sam da biram da se sklonim i da odem negde i da radim od taj posao koji mi je ponuđen. Sve ovo moj izbor, ali opet imam brak. Ono što sam želela da, uopšte, želela sam ja da budem ta koja će biti ovde kod kuće, a sve ovo što ja sada radim, da on radi. I to sam vam baš poslednji put rekla. Dakle, to je bila moja želja, da sve što ovo ja imam i celo ovu popularnost i da to sam želela za tebe, a ja da budem, da, ali nažalost, ovaj, kad vam to ne možda iznesem, ovo sam ja.